Dobro večer svima još jednom. Verujem da ste svi jako nestrpljivi kao i ja. Toliko dana iščekujemo da otvorimo klizalište. Čast i zadovoljstvo mi je da ispred lokalne samouprave vas obavestim da upravo od ovog trenutka klizalište kreće sa svojim radom. Klizalište će biti postavljeno ovde 2 meseca i nadam se da će svi ovi divni mališani imati priliku da, ukoliko do sada nisu nikad klizali, da to probaju ovde, da dožive sve čari na ledu. Htela bih isto tako da se zahvalim prvenstveno mladima od kojih je i ova ideja proistekla. Ja kao koordinator Kancelarije za mlade sam iskoristila svoj posao da malo oslušnem šta su njihove želje i potrebe i oni to znaju, da su oni meni rekli da bi stvarno želeli da imaju klizalište. Ja sam prenela po svom zadatku to dalje, tako da ovom prilikom želim prvenstveno da se zahvalim predsedniku opštine Radivoju Sekuliću, bez koga ovo ne bi bilo moguće, i ljudima koji su oko njega. Takođe, svim sponzorima, našim lokalnim, koji su isto prepoznali u svemu ovome jednu jako lepu stvar koja je bitna za našu decu i uopšteno za naše građane. Šta da vam kažem, još sem da uživate, da se lepo provedete, isto tako da vas obavestim da će od sledeće nedelje, od ponedeljka, biti školica klizanja. Biće instruktor ovde svaki dan od 10 do 12 časova prepodne, tako da svi vi koji želite da naučite osnove klizanja možete to da uradite ovde. Prijave se skupljaju svako veče pre tog časa. Još nešto, želim svima da poželim srećne praznike, da se lepo provedete, da što više vremena provedete ovde na našem lepom klizalištu. Puno sreće i zdravlja, želim vam vaša lokalna samouprava i ja zajedno sa njima.